Marko? Dobrodošao. Svaka čast tebi, ti imaš minutažu ko mi je danas na televiziji. Znam da sportiš. Slušam od 35-6 godina, Novak izdrži 3 seta, ja ne mogu 3 emisije, tako da... Ajde, pusti. Izgleda je problem u meni. E, da te pitam nešto, mi sad pričamo i s ovim ljudima koji znaju mnogo više o sportu nego mi koji tu nešto durimo, samo kad su bitne utakmice. Kako je tebi bilo da pratiš ovu utakmicu? Na korak do... A ne desi se... Pomešana su mi osjećanja, mogu ti reći. Pratio sam je bezbrižno, jer je rezultatski postignuto ono čemu smo se svi nadali, što smo očekivali. Šališ te da si bio hladan kao špricer. Naravno da nisam bio hladan kao špricer. I šta je bilo kad je krenulo sa Dobrićem? Ajde, od početka da mi te pitamo šta si rekao. Da, plasirali smo se na olimpijske igre, finale smo obezbedili, tako da rezultatski sam onako bio miran i to je već uspeh vredan svakog poštovanja i ne samo nas koji smo se bavili košarkom i volimo košarku, nego i ljudi koji generalno vole sport. I onda naravno kad je krenula utakmica, prvo poluvreme, da kažem, očekivano, u takvim utakmicama ništa se ne rešava u prvih 10-47. To je to. Televizijskim rečima. Plus PDV, što biste rekli malo pre. A onda taj pad u trećoj četvrtini gde se nekako videlo da nam je pomalo nedostajala rotacija i te neke stvari koje smo kasnije saznali na konferenciji od selektora Pešića, da je Bogdanović bio bolestan, da je Milutinović bio bolestan. Pazi, 15 poena, bio je najbolji igrač u prvom poluvremenu. I onda smo imali tih jedno 6-7 minuta malo, da kažem, te krize gde su Nemci to dobro iskoristili, napravili razliku koja u tako bitnim utakmicama zna da bude i presudna. Na kraju smo opet došli u neku priliku i šansu da ih sustignemo. Nažalost, nismo ih iskoristili. Je li ova povreda bila jedna od ključnih stvari na početku? Pa, mislim, desilo se, da. Ne znam šta bi bilo kad bi bilo. Ne želim o tome ni da razmišljam. Ali lepo bi bilo. Završilo se tako kako se završilo. Meni je stvarno srce puno, ja sam ponosan. Ma svima je. Nije niko došlo. Baš je ovako... Znaš što hoću te pitam? Filmska priča, filmska priča. Nismo radili, pa sam pratio sporadično. Ono kad si na odmoru, na odmoru si. Ali, hoću ti pitam, ova reprezentacija nije otišla baš sa vetrom u leđa na ovo prvenstvo. Više smo se bavili time ko je došao u reprezentaciju, ko nije došao, nego da se bavimo sa momcima koji idu tamo da nas predstavljaju. Kako ti gledaš na to? Šta se desilo? I je li stvarno ovo pozicija Srbije u ovom trenutku u svetu? Jer su nas stvarno sve i iznenadili i oduševili i sve čestitke momcima. Da, to je to što sam sad baš rekao, filmska priča, da su otišli ispraćeni tako, ne samo generalno od javnosti i ljudi koji vole i gledaju košarku u Srbiji, nego eto i FIBA nas je svrstala na neko 8. ili 9. mesto po šansama da osvojimo svetsko prvenstvo, tako da oni su apsolutno pocenjeni. Otišli na to prvenstvo i plasirali se u finale i došli na jedan, košarkaškim žargonom rečeno, polukorak do osvajanja zlatne medalje. Tako da mislim da u tim situacijama igračima koji se nalaze u timu i samoj ekipi koja nas je predstavljala tamo, to nije bila otežavajuća okolnost, već dodatni motiv da pokažu da oni nisu baš tako tek tamo neki igrači. Moram samo jednu stvar da vam kažem, zaboravili ste onog trenutka kad smo ispratili svi mi ekipu, kako smo ispratili, nisu samo igrači bili pod lupom. Nije se baš lepo pričalo ni o selektoru. On je bio pod najvećim pritiskom, jer je obično tako treneri pročitali, mislim, ja sam čak i podelio te neke ružne naslove koji su bili plasirani da je on, pregazilo ga je vreme, te ovakav, te onakav, te čija je odluka bila da se on postavi za selektora i ostalo. Probali su to da prevuku na neki teren politike, što bi se reklo, da iskoriste i tu i sport i košarku i sve ostalo, da uvuku taj neki svoj politički mulj, ali to je jednostavno, ljudi koji se time bave ne zaslužuju ni pomen ni da se traži neko izvinjenje od njih. Jednostavno oni rade svoj posao, selektor i ekipa i svi mi ostali koji želimo dobro našim sportistima radimo svoj posao. Moramo da postanemo iskusni da u stvari ono što je ružno na prvu i a priori nekako stavimo sa strane i tome ne posvećujemo pažnju. Hoću da te pitam, neki delovi tvoje karijere su baš vezani za selektora i sada kada već možda nemamo sve što smo želili, sve te igrače koje smo hteli na terenu, koliko sad tu taj selektor, taj koji je sad pokazao da je taj, sa ovim... Ne, sada nama ponovo je dokazao svim ovima koji su mislili da nije. Da je taj, sa ovom ekipom, koliko je tu sad to bitno? I stvarno koliko to može da pomogne i pomeri? Bitno, mislim, svaki to vam je kao
neki mehanizam, kao automobil, bilo šta, mehanizam neki koji funkcioniše od više nekih delova. Znači svaki deo te slagalice je bitan i trener, i selektor, i pomoćni trener, i team manager, svi igrači, doktori, ovo videli ste malo pre, pratio sam šta je Boža Maljković rekao, zamislite, ne daj Bože da Gaga Radovanović nije bio u Manili, kako, o čemu bismo mi danas razgovarali, ne bismo sigurno pričali o uspehu i ostalome. Tako da svi momci koji idu i prate tu reprezentaciju su izuzetno bitni, a naravno selektor je kao neki motor, pokretač i sa pun iskustva i svega ostaloga, tako da je on napravio tu hemiju. Siguran sam da je momcima dao onako jedan špric samopouzdanja i to je to. Prošle godine kad su bili ti All-Star sa istim selektorom, dakle ovdje je bila ekipa, ali ja moram sad da te pitam i za Borišu. Stvarno, to je nekako, moglo je da bude drugačije. Znaš šta, ja kao... Ali gledaj, rekao je veliki Bora da prosto imaju ljudi pravo na svoje odluke, na svoje umore, na svoje trenutke, na svoju ideju da to je moje telo i moja karijera. Znaš, ovaj čovjek je došao i dao, evo, mogu je da da život. I sad treba da dođe sutra tvoje dete, moje dete, treba neko dete da dođe. Šta misliš da će ova država uraditi? Jer, znaš, pitanje je bilo života i smrti. Je li čovek dobro? Mislim, da li uopšte suludo pitati je li može da nastavi karijeru? Kako, znaš, selektivna memorija nam je kratka. Bojim se samo da ovo ne iščili za 3 dana. Pa verujem da neće. Znate kako, kada ste u reprezentaciji, u ekipi koja nekoliko meseci živi zajedno, vi te momke počnete da shvatate kao članove svoje porodice. To više nije ekipa, nije ti saigrač. To ti je kao član porodice, tako da verujem da i to što se Boriši desilo na početku šampionata je na neki način uticalo na ekipu, kasnije se ispostavilo i pozitivno da je uticalo, jer kada on iz svoje bolničke postelje uspe da svojim saigračima pošalje poruku podrške, to je sigurno neki dodatni motiv i elan za ostatak ekipe. Što se tiče toga šta će biti urađeno za Borišu, mislim da od prvog momenta kada se to desilo, i samo i državno rukovodstvo i ministarstvo i savez, da su svi bili uključeni u rešavanje tog problema. I evo, na inicijativu predsjednika Republike poslat je čarter avion koji će imati krevet, svu potrebnu bolničku i osoblje, infuzije i sve ostalo što ide uz to, kako bi se on bezbedno transportovao za Beograd. I onda kada bude došao ovde u Beograd, ja se nadam da će dalje lekarske analize pokazati da onda on možda može, svi se nadamo da nastavi da se bavi sportom. Znači, postoji mogućnost da nastavi čovjek da se bavi sportom? Pa, iskreno, ja nisam lekar da mogu da vam odgovorim na to pitanje, ali sam pratio, čitao sam neke članke kada se to desilo, čak su neki sportisti izlazili u javnost kako su uspeli posle tako nekih nemilih događaja gde su ostali bez bubrega da nastave sa svojim sportskom karijerom. Ako ne uspe, da li misliš da bi bilo fair da se čoveku nešto nadoknadi, nešto, ja bi, ne znam, evo da sad razmišljam 4-godišnji ugovor, dati nešto uz nacionalnu penziju, da bi sutra nekako to sve imalo više smisla. Jer ovi ljudi izgleda da im srce čini tim. Momci su, da, oni su već, što se kaže, nacionalni penzioneri osvajanjem ovog srebrnog odličja. Sigurno će da u roku 24 sata će im biti isplaćena i nacionalna priznanja. A ja sam ubeđen i ako ništa mogu da vam obećam lično, da ću se potruditi da Boriša, ako ne bude, ne daj Bože, mogao da nastavi karijeru, da na neki način zna da je država Srbija uz njega. Hvala. E, ono što mene interesuje kada si gledao sinoć utakmicu, ko je za tebi bio vanserijski? Apsolutno ne zbog toga da bi nekog izdvojili od ostalih, nego čisto ponekad treba da se pohvali neko koji je u najodlučnijim trenucima bio na visini, pa čak i iznad toga. Nekako u tom drugom poluvremenu, gledajući snimak, njihova lica su mi delovala onako da su baš već na krajnjem umoru i da je to bilo ono. Jutro sam gledao baš snimak kada su ulazili u avion, pa ima onaj slika saniteta gde je Boriša, pa Ognjen Dobrić ulazi i pomažu mu ćopu, kao da se vraćaju sa ratišta, ne sa svjetskog prvenstva. Tako da momci su stvarno dali, ja mislim, posljednji atom snage i treba im svima zajedno kao ekipi čestitati na tome. A ako me pitate ovako juče,
naravno Aleksa Avramović, eto, koji je pokupio simpatije svih od četvrtfinala, pa ono ovamo sa svojom energijom. Partizanovci ga vole od ranije. Bogdan Bogdanović i mislim, stvarno ne bih mogao nikoga da ovako neki detalji koji su presudili tome da mi ne postanemo svetski šampioni, ali oni su meni ovako jedna celina koja je oduševila sve nas ovde u Srbiji svime što su do sada postigli. Ili si ponadao onom posljednjim trenucima kada do 12 smo spustili na 4? Ponadao sam se. Ja sam sa sinom, mojim starim koji ima 5 godina gledao i onda je on ovaj sa nekom zastavom smo mahali, a on je bacao aši maši pa promaši, kao pokušavali smo da sa tom njegovom energijom iskrenom dečijom da nekako. Ali, eto, nažalost, fali je taj jedan polukorak. Mlađe, da ti je živi zdravo. Hvala. Čekaj sam ovdje da dovršimo ovo baš sportsko. Meni samo taj deo fali, pošto imam utisak da smo u jednom trenutku imali tako dobru odbranu. Toliko smo puta ili skinuli loptu, ili odbranili koš. I samo da je, imam utisak da je mladost presudila, da možda nemamo tu vrstu strpljenja koje je Novak imao na kraju, i da to finalizujemo, da je bilo sreće, iako je bilo sve perfektno, možda i baš kako treba da bude, pa mi bismo imali rezultatski, mi smo bili 4 koma. Pa ne, ali toga malo. To je jednostavno stvarno nekom šta bi bilo, kad bi bilo. Ja stvarno ne mogu još jednom da vam opišem kako sam radostan i koliko ponosa osjećam. Svi smo, što imaš da opisaš, pa to je jedno koliko osjećam. A jesu li Nemci imali dobru strategiju odbrane? Još uvijek ne mogu da stvarim tu utakmicu. Ajde to. Jesu li Nemci našli najbolju strategiju u odbrani za nas? Pa Nemci su odigrali celo prvenstvo na izuzetno visokom nivou. Nisu imali ni jedan poraz. Marko, mogu da pitam nešto? 40 minuta takve utakmice u finalu. Morate pitati njihovog selektora. Dakle, to je već stvar taktike. Pa nije, to je pitanje toga da li strane igrače i kao što u drugim reprezentacijama imate, to je generalno svuda neka normalna pojava da i daju pasoše stranim igračima i sve ostalo. Sad ja nisam siguran da ulazim u to gde su rođeni njihovi igrači. I oni su bili jedan deo te konstante koji nekako... Ako mene pitate, ja nikada ne bih voleo da gledam nekog stranog igrača u našoj reprezentaciji, jer evo ovo što se danas desilo, pa i da smo bili peti, naši su momci odavde ovde rasli i nose našu zemlju u srcu, tako da nijedan stranac to ne može da iznese na taj način. To je odgovorno pitanje, čini se, kako se pravi tim, bar ovaj naš domaći, ili kako, koji je bio recept? Pa ne samo tim, imate, evo sad ste malo pre pričali o Novaku Đokoviću, imate Ivanu Vuletu, imate Tijanu Bošković, imate Nikolu Jokića, imate najbolje odbojkašice, pa pričam sad individualno, ne pričam kolektivno ekipama, znači mi neki srpski kod, što se kaže, odavde nosimo i sa njim nastupamo na velikim šampionatima. I potpuno nevjerovatno, mi smo mala zemlja. To je ono što nas čini, svi smo ovde ponosni na njih kad se vrate sa nekim ovom. I ajde samo da, kad smo već krenuli o nama, ajde samo da ne bude da je inat to što mi imamo, pa kao pobedimo inatom, pa mogu ja da budem inađi, ali ne znam. Šta je specifikum ljudi odavde da su dobri toliko u sportovima, da iz ovakvih uslova kakvi jesu, ipak izrastu u tako velike sportiste, u tako velike šampione, u tako nepobedive ekipe. Znate kako, uslovi se izuzetno poboljšavaju, prvo to i sportska infrastruktura u koju se ulaže i sve ostalo, tako da uslovi su sve bolji i bolji. Imamo to iskustvo, imamo trenere koji se bave tim i individualnim našim sportistima koji se spremaju, imamo kolektivnim sportovima ljudi koji imaju puno iskustva, ali to je taj neki X faktor koji nas čini šampionima, tako da baš dok sam slušao gospodina Pilića razmišljao sam o tome koliko je stvarno nepravde učinjeno Novaku i koliko bi on bio svetska mega zvezda da nije iz Srbije i pre toga gospodina Maljkovića koji je pričao o Michael Jordanu iza koga ne samo da su stajali njegov tim, iza njega je stajala cijela američka država koja ga je podržavala i napravila na svetsku zvezdu. A s druge strane imate Novaka koji trpi tu nepravdu i to neko ugnjetavanje tog zapadnog sveta, onda mu opet to daje tu dozu inata i toga da ih pobeđuje i da na neki način za sve nepravde koje su nam se desile na nekim drugim poljima, mi im preko sporta vraćamo i pobeđujemo mnogo veće svetske vele sile. Tako da to je naš način da pokažemo
našu snagu i koliko smo jaki, koliko volimo našu Srbiju. Moram da te pitam. Evo, upravo je gospodin Maljković napravio paralelu sa Kukučem i rekao da samo hrabri ljudi plaču. Meni suze ovih momaka su bile potresne. I ono što Boško kaže, to jeste bila ta mladost. I možda je i rezultat bio takav da su se neki odazvali, neki drugi ne bi bili tu. Dakle, ovaj tim i sutra ako se odazovu, ne znam da li bi trebalo menjati. Evo sad nas da pitaš, mislim, ko zna šta bi svi mi rekli onomad kad su krenuli, ali mislim i da kapitan treba da ostane isti i ekipa treba da ostane ista. I ovi momci koji su napravili u finalu, na samom kraju neke greške i posle te gorke suze njima je bilo najteže. Ajde za ova dva momka koja su bila toliko neutešni na kraju, kako si ti to? Sad se smeješ. Pa ne smijem se, nego vraćam u glavi što je kako smo mi plakali 2010. kad se isto u polufinalu svjetskog prvenstva. I neka najveća žal mi ostaje zbog toga što nisu postojale tad ove kamere linijske da sudija može da vrati, da pogleda, da tražiš challenge, što tada nije postojalo, ako se sećate onog Tunđerija. Pa i sad kad je postojalo, baš nije išao. Ali da ne vraćam. Ali stvarno, jesi gledao? I onda kažem, kako se vraćam u to gde su nama polufinale i uzeli su nam medalju, sudijska greška i ostali, svi smo u slačionici plakali i lomili i bacali i to je bio bes, baš onako neprospavana noć posle toga, ne možeš da zaspiš, tako da ja sam siguran da velika većina momaka, ako ne i svi koji su igrali juče, to im je bio dečački san. Nisu oni počeli, ja mislim, da se bave košarkom da bi zaradili milion ili 2 miliona evra, nego su počeli da se bave košarkom da bi osvojili zlatnu medalju sa Srbijom, da bi igrali za reprezentaciju i onda kad dođete na veče pre tako velikog događaja koji će obeležiti vašu karijeru, sigurno da su emocije na nivou koje neko ko se ne bavi profesionalnom sportom ne može da razume. Ja ih apsolutno razumem. Svaki put kad se prisjetim 2010. godine, ja mogu da budem hrabar. I šta bi sad rekao ti ovom mladom Joviću? Šta bi im rekao? Da što pre zaborave to. Samo da zaborave. Jer to može da traje jako dugo. Stvarno? Da, da. Boli? Mene 13 godina. Tako da može to da se vraća jako dugo i da posle ti njih čeka blistava karijera je pred njima. Svi su mladi, svi su talentovani, dobri momci, vredni. Tako da to stave tačku, ostave to u Manili i vrate se u Beograd. Sutra je novi trening, novi dan i da sledeće godine je olimpijada, pa se nadamo da će nas... Neće da mrači. I rekli smo svi da su Nemci bili fantastični, nije to nikako. I mislim da smo prvi put i bili realni, da smo i poraz slavili kao pobedu, jer tako je stanje stvari, treba biti zadovoljan s onim što jesi. Pa te sudije u 2-3 navrata. Čak imamo, ne, ali stvarno, znaš ono ko Novak kad se naljuti na sudiju, pa mu nešto taj sledeći gem ne ide kako treba. Imam utisak da su neke situacije malo prelomile utakmicu, pogotovo ona kamera koja je uzeta spreda, gde se ne vidi ruka koja je ipak odgurnula naših. Kako ste to gledali? Mi tradicionalno volimo sudiju prvo da napadnemo. Evo, ali nećemo, ovo je na kraju svojih napada. Da, nećemo, nije. Mislim, stvarno, generalno i mnogo ljudi koji su stručniji od mene u tom košarkaškom delu cele priče, sudije jesu, nisu na nivou kvaliteta tako velikog takmičenja iz razloga nesporazuma između FIBE, ULEB-a i ostalo. Znači, ne sude finale svjetskih prvenstva najbolje sudije, znači nisu na tom rangu da zadovolje, ali opet ne možemo Nemcima da oduzmemo to da su zasluženo u kontinuitetu ovaj turnir odigrali besprekorno i da nisu to neke odluke koje su direktno uticale na rezultat, da je sad on u posljednjoj sekundi svirao faula, nije svirao faula, ali da je mogao malo da bolje svira za nas, mogao je. Ja znam kako je to kad si na terenu. Samo ovo, molim ti još sad iz ovog. Prvo, znamo mi kako ispraćamo i fudbalere i košarkaše, čemu se uvek nadamo i tako dalje. Onda sad kad pitaš neke ljude koji nisu odavde, pa kako su oni, nisu bili toliko jaki, kako smo mi sad bolji od njih i tako dalje. Neki kažu da ovo prvenstvo svetsko koje je bilo, ipak nije imalo i najbolje igrače u velikim svetskim timovima. Ono što hoću da te pitam, ne da analiziramo ovo, je kako vidiš našu poziciju sa najboljom ekipom i još nekim, ovo je najbolja, ali još nekim dodacima koji nisu bili sada ovde, i sa najboljim svetskim ekipama, pogotovo američkom, na olimpijadi, na primjer. Gde smo tu?
Jer znaš, mi volimo da se ponesemo. Ali vidite kako bolje da završimo kada se ne ponesemo. Upravo. Jer, kako kažu, sve velike stvari se rade u tišini, tako da mi jednostavno uvek ispraćamo sa zlatnom medaljom, ispraćamo, mi ćemo sve da pobedimo 20 razlike ili u fudbalu kada odemo na svetsko prvenstvo, što je samo po sebi uspeh. Mi uvek kad se oni vrate sa srebrnom medaljom, ovde bude neko razočarenje, svi su tužni, svi su, pa zamislite, ne znam, neku drugu državu koja nikad u životu nije ni došla do polufinala, četvrtfinala ili nešto drugo, a ne da u kontinuitetu, evo što Boža Maljković kaže, mi smo najtrofejnija reprezentacija na svetu što se tiče broja medalja u košarci, tako da... I u tenisu, nova reprezentacija. Stvari selekcije, stvari momenta. Izuzetni, još jednom ponavljam, sportski rezultati naših sportista, tako da treba samo da uživamo i da ih podržavamo. One devojke su božanstvene i odbojkašice, želim da čujem i da im kažem da ih volimo i da smo beskrajno ponosni, igraju odbojkaši. Odbojkašice nisu imale doček. Mi se nekako oštrimo za ove košarkaše da idemo, da im kažemo bravo ljudine. Gde su oni sad? Gde su u avionu? Ali imaš neku informaciju šta se dešava kad stižu? Oni su u avionu, oni su poleteli. Sad nemojte me držati za reč što se tiče vremenske razlike, ukoliko sati. Mislim da je očekivano da slete u 22:30, 23:00 na aerodrom, eto da odam tajnu vašim gledalcima da ako žele da ih pozdrave, a verujem da žele da se nađemo svi na aerodromu i da ih dočekamo. Opet nema spavanja, dobro. Doček? Za doček ćete biti blagovremeno obavešteni. Koga da pitamo, Mare? Grad Beograd. Bićete obavešteni sigurno. Još jednog sportistog kolega, ali iz bazena. Dobro, evo mi ako možemo da pritisnemo, to je to. Znam da je velika želja i sve, ali oni će biti dočekani u svoju Srbiju baš onako kako zaslužuju. Znaš, kad se vratiš i sa odmora i kada prođe cijelo leto i što se tiče ekonomije, vremena, svega ostalog, kada dođe ovako sunce sa strane sporta, onda treba da slavimo barem to što imamo i da slavimo što duže možemo, da nas to nosi na krilima lepih emocija. Tako je. Saglasan sam apsolutno sa tim, a siguran sam da ćemo i u budućnosti imati puno sportista koji će nam donositi sunce u Srbiju. Hvala ti. Ovi momci su bili genijalni. Puno ti hvala za odgovore na sva pitanja. A bilo ih je sutra u studiju doktor Gaga Radovanović. To je nekako jedan od tih diskretnih heroja koji negde isto prave razliku. Tako da puno nam je srce i cijele nedelje smo na tom talasu. Gledaj, da je vreme u pitanju, nikad se ne bi hvalio time da će sad tornado da nas zadesi ovdje u studiju. Idemo na kratak predah, a onda ulazi Dana Maksimović. Pa to će da bude pravi vetar u leđa ako se i zadržimo ovdje na studiju. A tebi stvarno hvala puno. Hvala vam. Hvala, Slavko. Ej, da ti je sin živi zdrav. Lepo proslavi rođendan. Idemo na kratke reklame. EPP.